Sve religijske tvrdnje jednostavno padaju u vodu ako se na njih primeni logika. To je jednostavno činjenica. Evo, uzmemo na primjer glupost da je Bog neophodan za stvaranje svemira, jer nešto ne može da nastane iz ničega. Zanemarit ćemo sada pitanje odakle to ti koji to tvrde znaju, gde im je to ništa da ga ispitaju. Pogledajmo samo sa logičke strane šta to znači. To znači da pre nego što je svemir nastao, nema veze sad ni veliki prasak, ni kako se širi, ništa ne veze. Tvrdnja je da pre nastanka svemira nije postojalo ništa. To je tvrdnja. Šta to znači? Pa to znači da nije postojao ni Bog. Jer bi Bog valjda trebalo da bude nešto. Osim ako neće da kažu da je i Bog ništa, sa čim se slažem. Ali mislim da to nije njihova poenta. Dakle, ili je postojao Bog, pri čemu ne može da bude ništa, jer je Bog nešto, pa onda nije bilo tog ničeg, ili nije postojao ni Bog. E sad, imamo, znači, dve mogućnosti. Ili stvarno nije postojalo ništa, ili je ipak postojalo nešto. Oduvek. Ne postoji, nikad nije bilo to, tako reći, ništa. Ako je stvarno bilo to ništa, onda nije postojao ni Bog. Prema tome, Bog je, ako je već neophodan za stvaranje svemira, morao da nastane iz ničega, pri čemu imamo kontradikciju, jer je upravo iz ničega nastalo nešto, tako reći, Bog. Zašto? Izvinjam se, zaboravite zašto. Druga mogućnost je da je oduvek postojalo nešto, prema tome tvrdnja da je postojalo ništa je pogrešna. Znači, ili imamo kontradikciju ili imamo pogrešnu tvrdnju. Postavlja se pitanje zašto to nešto u oba slučaja, dakle, ili nešto što je nastalo iz ničega, ili nešto što je oduvek postojalo, mora da bude Bog, a ne može da bude svemir. Jer, ne znam da ste primetili, ali svemir vidimo, a Boga ne. Prema tome, imamo svemir nešto pred nama i imamo dilemu da li je nešto moglo da nastane iz ničega ili je nešto oduvek postojalo. I umjesto da to nešto bude ovo nešto što mi vidimo, oni izmišljaju nešto drugo što opet mora da zadovolji identične kriterijume kao i ovo naše nešto koje vidimo. Zašto? Dakle, da ponovim. Ili je bilo ništa, pa nije postojao ni Bog, bilo je ništa, i onda je nešto moralo da nastane iz ničega. Da li je to Bog ili svemir, svejedno, nešto je onda nastalo iz ničega. Nešto može, po tom primjeru, po toj verziji, da nastane iz ničega. Prema tome, nije potreban Bog da bi nešto nastalo iz ničega. Ili je oduvek postojalo nešto, dakle, nikada nije bilo to ništa, i mi oko sebe to nešto vidimo. To je svemir. Opet nije potrebno da bude Bog bilo gde. Prema tome, tvrdnja da je Bog neophodan za nastanak svemira je apsolutno pogrešna i besmislena.